Ja sam Saša Montiljo, slikar, likovni umetnik. Izlažem u ovom periodu u galeriji Nikola Radošević. U pitanju je 18. septembar do 2. oktobra. Predstavio sam 20 radova nastalih u poslednje 4 godine. Kad je umetnost u pitanju, podrazumevam da mora da postoji veština da bi se umetnik izrazio. Moja inspiracija su slikari realizma, slikari romantizma, ruska škola, američka škola. Apsolutno svugde gde je civilizacijski stepen bio na određenom nivou, razvijala se kultura slikarstva. Iz te ogromne kulture ja crpim inspiraciju praktično još od svojih ranih koraka, od osnovne škole. Posmatrajući knjige, bivajući oduševljen slikarima koji su mi dan danas uzori, proširivao se taj jedan mehur, da kažem, u kome sam provodio vreme. I, naravno, u fazama moje slikarstvo se menjalo ovisno od toga šta novo otkrivam. Konkretno, što se tiče, recimo, ove slike koja možda je, po meni, nosilac cele izložbe, u pitanju je motiv koji nije egzotičan, nije sa nekih udaljenih predela, u pitanju je jednozemunsko stepenište u periodu ranog jutra i, da kažem, nekom jesenjem periodu kada su jutra puna magle, pre nego što sunce izađe. Ja inače sa fotoaparatom volim da šetam u tim periodima kada sve deluje nadrealno, filmski. Beležim te momente i konkretno iz tih momenta je nastala ova slika. Ona je objedinila više tih utisaka. To je jedno stepenište koje je inače veoma strmo. Sa desne strane se nalazi Dunav. Kada je kiša, tu je klizište, često se obrušava zemlja, tako da u nekom smislu delo je malo i opasno proći tim putem. U principu, to je to što se tiče te slike. Mislim da neke daleke destinacije koje su mi uvek bila inspiracija, sve više pronalazim u stvari u svom komšiluku. Svaki kadar može da bude zamišljen bilo gde drugde. Odabir elemenata kao što su životinje na slikama, sve više su u pitanju te domaće vrste životinja ovdašnje. Naravno, uvek gledam da to budu grabljivice, one su mi interesantne, verovatno zato što imaju nešto zajedničko sa ljudima, a ljudi na mojim slikama su većinom višak. Retko kad se nađu na mojim slikama. Nezahvalno je za umetnika da priča o svojim slikama, ja ću se potruditi da neke moje doživlje mojih radova iskažem, ali nadam se da to neće ograničiti maštu posmatrača, da ih posmatra na svoj način. Konkretno, ova slika sa mesecom, nazvao sam je Uhoda, smatrajući da uhodom može da se upravo posmatra na taj mesec koji dok hodamo nas prati, osvetljava nam put, a opet je eto, uglavnom eto, što se tiče ove druge slike, nazvao sam je Otvoreni kavez. Nazive slika obično dajem tek kad je slika gotova, jer ne znam kuda će da me odvede ta faza slikanja. Ne znam čak ni koje će slika sadržati elemente, možda samo neka osnovna konstrukcija postoji. Doživljaj boja, doživljaj momenta koje upijam i uživo i posmatrajući fotografije. Uglavnom, eto, ta slika se zove Otvoreni kavez, jer na njoj je nešto što je ljudskom rukom napravljeno. I onda, faktički, ta sova koja je ušla u nešto što je napravila ljudska ruka, se i dalje nalazi u prirodi, može da se izbavi iz toga, ali već koliko toliko ipak i uhvaćena u jednu vrstu kaveza. Ako se ne snađe, može lako da se zagubi u njemu. Što se tiče tehnike, nema posebnih
komplikacija, u pitanju su ulje na platnu. Navikao sam u toj tehnici da radim, nema potrebe da istražujem sebe u nekim drugim tehnikama i dalje smatram da mogu da još učim i u toj tehnici, tako da mi je uvek izazov da radim i dalje samo u toj tehnici. Ali ja, eto, uživam u svakom satu, u svakom danu, pa nekada čak i u mesecima dok izradim jednu sliku. Pozvao bih ljude da posete izložbu i ovu i možda neku sledeću koju budem pravio. Poručio bih im da posmatraju slike srcem. Poručio bih im da imaju svoje viđenje, da razmisle o svakom komentaru, jer je danas u ponudi sve u umetnosti, moderno i konceptualno. Po meni umetnost treba da se razume likovna umetnost na vizualnom nivou. Ako je potrebno objašnjavanje mnogo oko nečega, tu već se stvara jedna sumnja. Ja želim da oko mojih slika nema mnogo objašnjavanja, nego da postoje samo doživljaji. Thank you.